I nisam mogao da ne primetim da ne možemo staviti znak jednakosti između tog prostituisanog načina korišćenja reči nacionalizam u medijima, gde se isključivo pridaje takav emotivan sadržaj i značenje, nečega što je zlo, što je loše, što izaziva ratove, i nacionalizma, recimo, koji pominje Nikola Velimirović kada govori o nacionalizmu Svetog Save, ili o nacionalizmu Žarka Vidovića, ili o nacionalizmu, recimo, Kašanina. On čak mislim da kaže na jednom mestu da ne možete biti internacionalista ako niste nacionalista, pa to je matematički tako. Jedna reč sadrži da, drugu. Da, da. I ono što sam primetio kod ljudi koji se gnušaju tog nacionalizma, gledajući neke njihove sadržaje, zapravo šta je ono što oni traže u životu, jeste da nisu oni izgradili svoj identitet na nekom antinacionalizmu, jer to je i nije moguće u stvari, nego da zapravo nisu ni izgradili identitet, njima se ne dopada način na koji ta reč zvuči i kako su je doživjeli i shvatili, a ono što njih interesuje kad misle za sebe da su kosmopolite, da su internacionalci i tako dalje, jeste zapravo da ih zanima način života na zapadu koji im se čini mnogo boljim, gde ima mnogo više novca i mogućnosti. To je ono što ih interesuje. Dakle, to su vrlo praktične stvari na nivou jednog životnog hedonizma koji je prirodan i normalan. Ali hedonizam za mene nije sinonim slobode. To je ono možda samo jedan niži oblik slobode, kao što je rock'n'roll samo detinjstvo slobode. Uopšte nije sloboda kao takva i najčešće vidimo da nikada i ne odraste zapravo u slobodu, nego da ljudi ostaju na tom nivou ili izrastu nešto potpuno suprotno. Je li tako? Da. Mene je zanimalo da tu reč, ako mogu, bar u mom iskustvu životnom, oslobodim svih tih malicioznih značenja, jer ja nisam shvatio da je nacionalizam taj koji pokreće ratove i koji je odgovoran za ratove, nego ratovi nastaju zbog nezadovoljstva čoveka samim sobom i svojim životom, pre svega, a pogotovo čoveka koji taj rat zarad svog ličnog uticaja i bogatstva izaziva. Pre svega ljudi koji izazivaju ratove jesu oni koji nisu zadovoljni svojim životom kakav jeste i koji traže više i traže još. Zbog toga nastaje rat.